Manje. Za tebe sam rekao da imaš bombu u desnoj nozi, ali ova leva sad, šta je bilo? Proradila i leva. A? Proradila i leva. Dobro. Ovo su sve mlade snage. Pa i ja sam tu među njima, ja imam 18 godina. 18? Pa da. Samo? Pa da. Ti imaš 19? 18. 18? Ja imam 19. Ti imaš 19, kažem da budu mirni. Ko je najstariji ovde? Ja. A? Ti? Stojke ide. Ti? Što ne dade onaj gol čoveče tamo protiv Svilanjca? Pa šta da se radi bilo. A? Dobro. Ovaj deo imao si probleme, si okej? Okay? Da, sada si. Sada si okej? Okay? Super. Nadaš se da ostaneš? Pa nadam se, vidjet ću, trebalo. Ti si koji razred sad, ja sve zaboravim. Sve sam završio. Treći. Za tebe nemam problema. Čuvat ćemo te iduće godine. Ti Dojkić kao Dragović i ovaj Eraković. Ali možeš tako je bude? Može? Može. Važi. Jesi dobar džak? Jesam. Za ove centar šuteve skidam kapu. Hvala. Stvarno. Evo ti ruka. Bilo je i jedan i drugi su okej. Okay. Čali ti nije bio tako brz? Na koga se brz? Na babu? Ne, stvarno. Šalim se, ali na ovom prvenstvu u atletici si bio četvrti u patikama. Da, a? Da. Dobro, samo radi. Ti si treći raz? Da, sad zašto treći. Ti si ekonomska, ti si gimnazija. Da, da, da. A, vi ste rivali. Dečko, ajde da te čujem tebe. Kako je bilo danas? Uopšte, kako ti je bilo u Radničkom? Lepa utakmica, dobra, u Radničkom. Te šta da kažem? Dobro, ne znam, ambijent, sve, atmosfera sve. U gradu. Super, super. Ti si iz Niša? Iz Vlasotince. Iz Vlasotince? Da. Vlasotince, ti znaš koga sve imalo od igrača. Da. Moj drug Slavko Šop i tako dalje. Igrač, da. Dobro, se nadaš da ostaneš? Da. Jesi položio ispit danas? Jesi. Ti? Ti si malo šetao levo desno, sad si ozbiljioš. Jesi. Jesi zaljubio pa si ozbiljio ili... Pa nisam. A? Nisam, sazrao sam više i da. Kako sam bio tamo, drugačije. Dobro, rad sve okej. Okay. Jesi, jesi. Ti si tu. Koliko imaš utakmice već u prvom timu? Pa ne znam, prošle sezone i tamo u prvoj ligi, druga polusezona i sad ove dve sezone. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vojte računa svih 7 da tamo kad počne prvenstvo budete, pripreme budete ovde. Jel važi?